Jao, ješćemo hamburgeri. Kako može biti lep takav mali hamburger? Neću ni ukus osjetiti. Ja sam imala više sreće. Dobila sam srednji hamburger. Oho! Tako je, dobila sam kralja svih hamburgera. Devojke, nemojte ni da ga gledate. Moje. Alice, počni da jedeš svoju mrvicu. Hajde. Pa šta da se radi? Nemam pojma kako su uspjeli da naprave tako mali hamburger. Tačno! Treba ga učiniti što ukusnijim. Malo kečapa sigurno neće škoditi. Sad se može jesti. Bilo je ukusno, iako vrlo malo. Britney, na tebe red. Važi, taman sam ogladnila. Pogledajte ovaj hamburger. Tako velik i sočan. Jedva čekam da ga zagrizem. O da, nerealno. Oduševljena sam. Samo što je ovaj hamburger previše sočan i isprljala sam ruke. O da, ovo je moja šansa. Što? Mogla si da mi daš malo? O, kako da ne? Ne samo da si cicija, još si mi i lice isprljala. Sita sam. Mabel, ostalo si samo ti. Kako da ga pojedem? Tako je velik da neću moći da ga zagrizem. Jedino da odsečem pače. Sad ću uraditi to. Ajoj, kao da jedem torta, a ne hamburger. O, kako lepo miriše. Vreme da ga probam. Šta će ti toliko? Daj svima da probaju. Pa ne. Cicija. U redu. Hajde da vidimo kako ćeš uživati u hamburgeru sa tabasco sosom. Čudno, ko je to bio? Kako je naivna. Dobro, nije bitno. Nastavit ću da jedem. Baš sam gladna. Jao? Šta je bilo? Zašto je tako ljuta? O ne! Kako smešno. Mabel je spalila svoj hamburger, tako joj treba. Šta je smešno u tome? Sad nemam šta da jedem. Volim banane. Nisu samo ukusne, već i zabavne. Gledajte, ima brkovi. A kod mene najveća banana. Nikad pre nisam videla takvu. A ja sam dobila bebicu. Čak je ni ne vidim bez lupe. U stvari, nema veze koje veličine je banana. Bitan je ukus, a ne veličina. I ja ću imati najmanje kore, to je dobro. Sad ću probati svoju mrvicu. Jedva čekam. O, da. To je neverovatno. To je jako ukusno. Mabel, jedi brže. Svidjet će ti se. Nisam ni sumnjala. I ja jedva čekam da probam svoju bananu. Ali neću žuriti. Za početak ću iseći na male komade. Nakon čega ću dodati marshmallow. Wow! Obožavam ga. Ali to nije sve. Sada ovaj marshmallow treba istopiti da bi bio zaista ukusan. Spremna sam. Mislim da je dosta. A na vrh ću staviti još malo banane. Napravila sam hamburger od banane i marshmallowa. Zvuči jako ukusno. Jao, oduševljena sam. Ne sjećam se kad sam posljednji put jela nešto tako lepo. Nemoguće stati. To je jako ukusno. Gotovo. Alice,
Ostala si samo ti i tvoja ogromna banana. Konačno. Dakle, za početak ću skinuti koru. Ona mi sigurno neće trebati. Zatim ću učiniti svoju bananu još ukusniju kad sipam na nju različite slatke sirupe. O, pogledajte kako to privlačno izgleda. I na kraju ću sipati čokoladu. O da, lepota. Sad se može jesti. Imam vrlo dobar osjećaj. Devojke, to je zaista nerealno ukusno. Šteta što nikad to nećete probati. Nisam ni htjela da si vidjela svoje lice. Izgledaš jezivo. Samo mi zavidite. Umorila sam se da jedem. Izgleda da sam malo pretjerala, ali bilo je super. 100%. Wow! Kolač sudbine? Oho, tako velik kolač još nikad nisam vidjela. Ni tako mali kao kod Mabel, ajoj. Da, život nije fair. Mislim da u tako malom kolaču čak ni papirić neće stati. O, pogrešila sam. Ima nešto ovdje? Pitam se šta je unutra? Snickers? Šta to znači? Devojke, šta mislite? Nemamo pojma. Zanimljivo. Predviđanje se ispunilo. Na papiru je Snickers. Sad i u stvarnom životu imam ga. Slušajte, ovaj kolač i nije tako loš. Sad mogu pojesti i kolač i čokoladicu. O da. Devojke, ko će biti sljedeći? Ja. Baš me zanima šta je kod mene. Ne mogu da zagrizem. Dobro, onda ću ga razbiti. I kija! Uspela sam. A evo papirića. Da vidimo šta na njemu. O, super! Celo pakovanje Skittles bombona. Obožavam ih. Šta? I to je to? Samo jedna bombonica? O, ne! Pogrešila sam. Dobila sam puno bombona. O, da! Koliko Skittlesa i sve za mene. Super! Oduševljena sam. Zašto samo za tebe? Ovdje ima dovoljno za sve. Jao, Alice, šta ti je na licu? O ne, ipak neću jesti ove bombone. Ne želim da dobijem šareni osip. Bolje da vidim šta je kod mene. Kako da je podignem? Kolač je baš težak. Ovdje će mi trebati dodatna pomoć. Znam šta da radim. Pomoći će mi čekić. O da, konačno ću saznati šta me čeka. Da vidimo. To! Dobila sam Nutellu. Obožavam je. Naročito od maline. Pa, gdje je ona? Čekam. O ne! Nisam tako mislila da je dobijem. Ajuj! Skittles na licu više ne izgleda toliko strašno, jel da? Da, ali šta da se radi? Barem mogu umakati svoju kolači u Nutellu i jesti ih. Šta mi još treba za sreću? Prelepo. Mjau, odličan izbor. Za početak treba razvući testo. Ono mi je već spremno. Eto. A sada vadim oštre kao moje kandže noževe i pravim oblik mačkice. Lepim njušku.
A posle koristim moju super oštru kandžu da otvorim teglu sa sosom od paradajza. Razmazat ću sos i dodati sir. Da, po celoj škici. Dalje treba iseći pepperoni. Stavit ću sve na picu. Mjau. I dodat ću još sira. To je to. Pa šta može da spremi ovaj mačak? Ne, to je previše mala veličina. Moja pizza će biti mnogo veća i ukusnija naravno. Za početak testo treba razvući. Čak ni oklagija nije potrebna kada postoje ovakve moćne, snažne ruke. Gotovo. Idemo dalje. Ogo, šefe, a vi tako cool vrtite testo? Pa da, ja sam majstor. A sad mi treba sos. Ne, ova teglica je previše mala. Eto, ova veličina mi odgovara. Razmazat ću sos po testu. A zatim ću naradati ogromnu glavicu sira. Što više sira, bit će bolje. Odlično. Posle ću iseći pepperoni. Nemojte propustiti, sad će biti trik. Gledajte, sad ću iseći kobasicu u visu, tako je. Odlično. Ostalo sve ispeći uz pomoć vatre. Da, svaka mi čast. Ovo je najbolje što je moglo da se napravi. Ogo, šef je pripremio stvarno cool picu, a šta ja da radim? Znam, spremit ću slatku picu. Ovim ću sigurno moći da iznenadim Chloju. Dakle, dodat ću testo roze sirup i promešati. Odlično, testo je ispalo roze i slatko. Sad ću ga razvaljati i napraviti krajeve. Eto, a umjesto sosa ću koristiti nutelu. O, kako je lepa. To bi trebalo da bude jako ukusno. Ekstra, ali to nije sve. Kao punjenje ću koristiti bombon M&M's. Sipat ću što više. Jao, što ova devojčica radi? To je to. Ja sam sve napravila. Pošto su svima pice gotove, onda hajde da pokažemo Chloe. Prijetno, sestro. Wow, vi ste napravili upravo to što sam htjela. Probat ću prvo klasičnu picu. Ona je tako ogromna. Jedan komad je veličina moje glave. Ali kako da je zagrizem? Znam. Savit ću ga u rolnu. Tako će mi biti lakše. Eto. Dakle, sad ću da probam. Znate, ni nešto, ne sviđa mi se. A šta dalje? Wow! To je roze pizza? Ona je sa slatkišima, ozbiljno? Još nikad nisam jela slatku picu. O, da, baš je ukusna. Hoću još i još. Da, poješću sve do kraja. Ne mogu da se zaustavim. O, da, to je bilo ekstra. Hvala puno. Idemo dalje. Ostala je posljednja pizza. Ona je u obliku mačkice. Čini mi se da znam ko je to mogao da spremi. Sad ću probati. Wow! Super! Rešeno, pobedio je mačak. Mjau, da, ja sam najbolji šef mačak. Učite od mene. Čestitam, volim te. Sad čekajte još malo, sad ću da nacrtam. I eto, napravite za mene pržena jaja. Jel može? Da, ja sam majstor u tome. Što? Mjau, ja također umem da žongliram, to nije teško. Dakle, razbit ću par jaja. Zatim ću uzeti mlijeko i sipati ga u činiju. Zatim so, biber i promešat ću to sve. Mjau, ostalo to sipati u tiganj. Zatim ću nacrtati na omletu mačiju njušku. Uradit ću to kečapom, da. Ne smem zaboraviti na uši, oči i šapice.
Eto, uspela sam, mjau. Nisam očekivao to od mačka. Ali nema veze, imam ideju. Neka mačak sam pokvari svoje jelo. Sad ću se igrati sa njim laserom. Eto. Mjau, otkud ovdova tačka? Sad ću da je uhvatim. Dođi ovamo. O ne, mene su prevarili. To je sve lukavi šef uradio. Dođi ovamo, sad ću te srediti. Ne u pomoć! Spasite me! Samo ne kanđe, kako boli! A ja ću nastaviti da kuvam. Već sam napravila kajgan u obliku mačka. Dodat ću jestive detalje. Uši i mašnicu. O, kako slatko. Gotovo. Eto, a šta se kod vas dešava, jeli? Šta radite? Mene potpuno izgreba ovaj mačak. Doći ćeš ti meni. Moje jelo će sigurno pobediti. Samo je potrebno da zalečim rane. Nemamo vremena za to. Ja sam gladna. Da, naravno, treba se ubrzati. O, tačno. Sipat ću na tanjir jogurt. Tako je. Da, to podsjeća na balance. A odozgo ću staviti polovinu breskve. Jer ona podsjeća na žumance. Draga Chloe, kod nas je sve gotovo, probaj. Vrlo rado. Ali ne znam odakle da počnem. Izgleda ukusno. Sve osim ovog jela. Imam osjećaj da je šef mačak spavao na ovom jelu. Odvratno. Dobro, ipak ću mu dati šansu. Sad ću probati malo. Pa znate, miris nije loš. Možda je ukus dobar? Wow! Jeste! Ukus je mnogo bolji nego izgled. Ekstra! Dobro, idemo dalje. A šta je ovdje? Ovo podsjeća na jogurt. Sad ću da probam. Da, to je stvarno jogurt. A od čega je žumance? Sad ću da probam. Wow! Pa to je breskva. Ja želim sve da pojedem. Da? To je mnogo bolje od klasične kajgane. Šefe, a vi ste nadmašili sebe? I ostalo je da probam posljednju kajganu. Ona izgleda tako lepo da mi je žao da je jedem. Dobro, sad ću probati. Wow! Ovo je fantastično! Hitno moram da pojedem sve. Slušajte, ja nisam stigla ni da kretem kako sam sve pojela. Rešeno! Pobedila je sestra Claire! Da, prva moja pobjeda u kulinarskom izazovu. Odlazimo, nas ne poštovte. A što